do Ruska nečemu služi, kaputu služi, dugme. Na putu služi asfalt. Drug da se druži, sunce da oko zemlje kruži. Mama da se rekom plovi, baba da se riba lovi. Pesma da se lepo peva, molba da se nešto moli, a majka da se nežno voli. A te detenu pesmu Moja mama? Stihovi se zovu Moja mama, u bolesti pred postalje, ko misli sa čita želje, ko mi znojno čelo hladi, ko me s rukom nežno gladi, ko mi tužno suze brišam, ko me voli ponaviše. Sad ću odmah reći vama, niko drugi nego mama. A deda? Kako ide pesma? Sedi deda, a na krilu mu uka mu mala jela, pa ga pita, je li deda, što je tebi kosa tako bila? Čuj, unuku moja mila, prao sam je 16 leta, pa je zato pobelala. A dođe još jednu pesmicu sam o zubićima, kak se zovi? Stihovi se zovu Vojkan. Stihovi se zovu Vojkan. Gledaj, mama. Stihovi se zovu Vojkan. Viče Vojkan, jao, jao, moji zubi, plezi mu se iz čaše, kelement u tubi. I četkica, pa kosnica, njemu se smeje. Neka, nek se dere, kad zube ne pere. Kaže pozdrav, koga pozdravljaš sad? Sašu, Uju i Unu. Baze, pošaljim pusu jedna, ajde. Vidiš da ona vozi rolere u stanu, vidite vi kakva je ona opičena. Da vidim.